pomolimo. Sada? Ajde. Ajde, ustanite đaci. Dobrodošli, dragi đaci. Današnja tema će biti vaskršnja pediatra. Danas Ćemo da pevamo. pesmu uskršnje. Da, nećemo baš uskršnje jutro, ali nešto drugo bi mogli, ne? Pa jest. Dalje. Hristos Vaskrse! Vaistinu vaskrese! Dobro mi došli, dragi đaci, u ovaj vanredni vaskršnji dvojni čas iz veronauke na blizinu. Hajde da se lepo pomolimo Gospodu i Bogu našem tokom ovog našeg divnog praznika i danas da napravimo neke radionice, da pevamo, da se radujemo, veselimo, bojimo i volimo. I Može? kucamo jajima. Tako je. Izvolite, ustanite. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zla. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvijek i u vekove vekova. Amin. Hristos Vaskrse! Vaistinu vaskrese! Hajde odmah da mi zapevamo neku pesmu, jel može? Može. Danas ćemo naučiti jednu interesantnu, prvo da je pogledamo, a kasnije ćemo vam dati tekst da zajedno pevamo. U redu? Da. Izvolite. Mi nedelju praznujemo, nedelja nam dan radosti, dan Hristova vaskrsenja, dan pobede i svetlosti. Dan Hristova vaskrsenja, dan pobede i svetlosti. U petak se Gospod raspe, greha damov da popravi, u subotu mrtav leži, u nedelju živ se javi. U subotu mrtav leži, u nedelju živ se javi. Hristos vaskres, carska deco, u nedelju prije zore, nek se tužni obraduju, duše svoje nek odmore. Nek se tužni obraduju, duše svoje nek odmore. Anđeli se u nedelju pred ženama pojaviše, novu svetlost, novi život, novi praznik objaviše. Novu svetlost, novi život, novi praznik objaviše. Apostoli u radosti, jedan drugog celivahu i radosno jedan drugog Hristos voskres pozdravljahu. I radosno jedan drugog Hristos voskres pozdravljahu. O nedeljo svetli dane, ti si svedok vere naše, svedok nade i ljubavi, tebe sveci praznovaše. Svedok nade i ljubavi,
ponoćni. Vaskrso je Hristos moćni, razorio ad ponoćni. Mi nedelju praznujemo, nedelja nam dan radosti, dan Hristova vaskrsenja, dan pobede i svetlosti, dan Hristova vaskrsenja, dan pobede i svetlosti. U petak se Gospod raspe, greh Adamov da ispravi, u subotu mrtav leži, u nedelju živ se javi. U subotu mrtav leži, u nedelju živ se javi. Hristos voskres, carska deco, u nedelju prije zore, nek se tužni obraduju, duše svoje nek odmore. Nek se tužni obraduju, duše svoje nek odmore. Anđeli se u nedelju pred ženama pojaviše, novu svetlost, novi život, novi praznik objaviše. Novu svetlost, novi život, novi praznik objaviše. Apostoli u radosti, jedan drugog celivahu, i radosno jedan drugog Hristos voskres pozdravljahu. I radosno jedan drugog Hristos voskres pozdravljahu. O nedeljo svetli dane, ti si svedok vere naše, svedok nade i ljubavi, tebe sveci praznovaše. Svedok nade i ljubavi, tebe sveci praznovaše. Pa i mi te praznujemo, i Hristom se radujemo. Vaskrso je Hristos moćni, razorio ad ponoćni. Vaskrso je Hristos moćni, razorio ad ponoćni. Nedelju praznujemo, nedelja nam dan radosti, dan Hristovog vaskrsenja, dan pobede i svetlosti. Dan Hristovog vaskrsenja, dan pobede i svetlosti. Hristos voskres, carska deco, u nedelju prije zore, nek se tužni obraduju, duše svoje nek odmore. Nek se tužni obraduju, duše svoje nek odmore. O nedeljo svetli dane, ti si svedok vere naše, svedok nade i ljubavi, tebe sveci praznovaše. Svedok nade i ljubavi,
tako? Jel vam se dopala pesma? Da, Interesantno? Da. Hoćete moći da otpevate zajedno da. sa mnom? Evo vam po tekst pesme koji ćete zalepiti u svoje sveske. I ima i nekih možda nepoznatih reči koje ste čuli sada tokom ovog izvođenja. A da vam nisu bile jasne. Evo pogledajte još jednom u tekst i razmislite koje su to bile reči, pojmovi koji su bili vama nejasni, možda nepoznati sad, prvi put da ste ih čuli. Hajde, Pavle, pročitaj nam tekst, recimo, od početka. Znači, naslov je... Nedelja, dan Vaskrsenja. Tako je. Zašto je taj naslov? Nedelja, dan Vaskrsenja. Kaži. Zato što je tada Isus vaskrsao. U nedelju, jel Da. tako? Sad, zašto je onda svaka nedelja za nas posebno važna i sveta? Zato što- Kao hrišćane. Kaži, Pavle. Zato što Upravo zbog toga, je kao zbog Isusa tako je, zbog njegovog vaskrsenja. je svaka nedelja za nas posebno važna i sveta. Dakle, ne samo ova nedelja nedelju- kada I u praznim. nedelju možemo da, pošto ja kada idem sa roditeljima, svaku nedelju idem u crkvu. Zašto ideš svaku nedelju? Zato što je to uspomena upravo na Hristovo. Vaskrsenje. Tako je. Izvoli, nastavi. Mi nedelju, Mi nedelju praznujemo. Nedelja nam dan radosti. Dan Hristovog vaskrsenja. Dan pobede i svetlosti. ovo H2, odnosno X2 puta 2, znači da ćemo po 2 puta ponavljati od ovog zamašljenog slova, tako kao neka vrsta refrena svake ove strofe koje smo čuli sada u izvođenju ovih divnih horova. Ajde sad, Sofija, druga strofa. U petak. U petak se Gospod Šta je to raspe? raspe je kada su ga stavili na krst. Jeste nevino gubili, ali to nije bio kraj, ili tako? Pa da vidimo šta se dalje dešava. Greh, Greh Adamov da ispravi. A ko je bio Adam? Je vam jasno? Kaži, Pavle. Prvi čovjek na svijetu. Tako je. Nešto je pogrešio, jel tako? Pa je Gospod Isus Hristos mora popravi sve od njega pa do dana svoga vaskrsenja. Kaži. Rekao je da ne jedu iz jednog drveta plod, pa Oni su to prekršili. Dalje, u U subotu, subotu mrtav leži, u nedelju živ se javi. jel tako? To je to njegovo vaskrsenje. Znači, njegovo najveće čudo upravo nad samim sobom. Tu ima i petak i subota i nedelja. Tako i sve te nazivamo velikim danima, upravo zbog toga što predstavljaju, tako je, ono najvažnije što je Gospod Isus Hristos učinio kao Sin Božji nad ljudskim rodom i našom planetom i celom vasionom. U petak je raspet. To saznajemo lepo iz pesme, je li tako? U subotu je... Bio mrtav kao i svaki, Da, svi oni i, koji su naši u bližnji nedelju bili vaskrsao. bake, deke, jeste. Vaskrsao. I zato, da. Pavle, treća strofa. Hristos voskres carska decu u nedelju prije zore. Šta je to prije? Prije, to je jedan oblik iskazivanja ove reči pre. Dakle, prije, ili kao što imaš, recimo, deca, djeca, dijete u nekim krajevima našeg naroda, bilo u Crnoj Gori, u Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj, odnosno i tako, razni naglasci jedne te iste reči i kazivanja. Dalje, nek se tužno nek se tužni obraduju, duše tvoje nek odmore. svoje, tako je. To je sve jasno, jel tako? Sofija? Anđel se u nedelju pred
ženama pojaviše novu svjetlost, novi život, novi praznik objaviše. Tako, je tu jasno sve? Da. Šta se desilo, baš nam onako ukazuje, jel tako, Da. postepeno šta se sve događalo, tako, tu svetu Da. veliku nedelju Hristovog vaskrsenja. Da, žene su Ajde, Pavle, Apostoli, ko su apostoli? apostoli su Isusovi Čekaj, pa ne daš mu da odgovori, zato ja tebi ne dam se. Izvoli. Isusovi učenici. Pa daš mu riječ. Dalje. Apostoli u radosti i jedan drugog celivahu i radosno jedan drugog Hristos Voskres pozdravljahu. Jel tako? To je jasno sve. Dalje, Sofija. o nedeljo, sveti dane, ti si svedok vere naše, svetog nada i ljubav Nade i ljubavi, jel tako? tebe sveci praznovaše. Tako je. I mi te praznujemo, jel tako? Kaže posljednja strofa. Pa i mi te praznujemo i Hristos se raduje. Tako je. I Hristom se radujemo. Vaskrs je Hristos moćni, razorio Eto, ad još čekam. pomoć. Šta je to ad ponoćni, a? Šta je on to razorio i pobedio svojom smrću, odnosno vaskrsenjem? Šta kaže ad ponoćni? Šta je to? Ste čuli možda nekada? Niste, jeste li čuli možda Ja za... mislim da jeste. Šta? Ad ponoćni je kada je on noćas. Dobro, noć, nešto mračno, tako, nije baš nešto fino i prijetno. Ad je u stvari sinonim za pakao, odnosno za sve ona, to jest svi koji su bili mrtvi do Hristovog vaskrsenja, nalazili su se u tom mraku, njihove duše i duše mnogih pokojnika su se nalazile tamo, sve dok Hristos svojom čovječanskom dušom nije tamo došao i posjetio ih i izbavio od večne smrti. I zato mi kažemo da je on pobedio ad, pobedio pakao, pobedio đavola, pobedio smrt i da za sve one koji se u njega uzdaju, koji ga vole, koji mu pevaju, kao što ćemo mi pevati, smrt, pakao, zlo i ne postoji. Jer sve to je neki način bilo privremeno i ako se nama nešto dešava u životu ružno, to je samo privremeno. Konačna pobjeda je Božja i Hristova i mi uvek trebamo da budemo radosni i da mu pevamo i on će sve to da popravi i da nas uteši u svojoj večnoj nebeskoj radosti. Tako je u carstvu svome. Hajde zajedno da zapevamo, jel se slažete? Može? Zalepljeni jeste, odlično. Pa da čujemo. Ajde. Spremni? Idemo, tako, dobro. Pa kaže, sad, idemo zajedno. Važi, nemojte se stidjeti, slobodno, kako god možete i znate, pevajte uz ovaj hor. Praznujemo nedeljama dan radosti, dan Hristova vaskrsenja, dan pobjede i svetlosti, dan Hristova vaskrsenja, dan pobjede i svetlosti. U petak se Gospod raste, greha da mu da ispravi, u subotu mrtav leža, u nedelju živ se javi. U subotu mrtav leža, u nedelju živ se javi. Hristos voskres, carska deco, u nedelju prije zore,
nek se tužni obraduju, duše svoje nek odmore. Nek se tužni obraduju, duše svoje nek odmore. Anđeli se u nedelju pred ženama pojaviše, novu svetlost, novi život, novi praznik objaviše. Novu svetlost, novi život, novi praznik objaviše. Apostoli u radosti, Jedan drugog celivahu i radosno jedan drugog Hristos voskres pozdravljahu. I radosno jedan drugog Hristos voskres pozdravljaju. O nedeljo svetli dane, ti si svedok vere naše, svedok nade i ljubavi, tebe sveci praznovaše. Svedok nade i ljubavi, tebe sveci praznovaše. Pa i mi te praznujemo, I Hristom se radujemo. Vaskrso je Hristos moćni, razorio ad ponoćni. Vaskrso je Hristos moćni, razorio ad ponoćni. Praznujemo, nedelja nam dan radosti, dan Hristova vaskrsenja, dan pobede i svetlosti. Dan Hristova vaskrsenja, Dan pobede i svetlosti. U petak se Gospod raspe, greha damov da ispravi. U subotu mrtav leža, u nedelju živ se javi. U subotu mrtav leži, u nedelju živ se javi. Hristos voskres carska deco, u nedelju prije zore. Nek se tužni obraduju, duše svoje nek odmore. Nek se tužni obraduju, duše svoje nek odmore. Anđeli se u nedelju pred ženama pojaviše, novu svetlost, novi život, novi praznik objaviše. Novu svetlost, novi život, tako je, novi praznik objaviše. Apostoli u radosti, jedan drugog celivahu i radosno jedan drugog Hristos voskres pozdravljahu. I radosno jedan drugog Hristos voskres pozdravljahu. O nedeljo svetli dane, ti si svedok vere naše, svedok naš, i ljubavi, tebe sveci praznovaše. Svedok nade i ljubavi, tebe sveci praznovaše. Pa i mi te praznujemo, i Hristom se radujemo. Vaskrso je Hristos moćni, razorio ad ponoćni.
Vaskrso je Hristos moćni, razorio ponoćni. Dobro, je tako, za prvi put odlično, ja mislim, je tako? E pa fino. Ovdje sam vam spremio jedan lavirintić i bojankicu, kako žene mironosice o kojima smo pričali prethodni put kad smo govorili o oltaru, jel tako, i pomenuli žene i tako dalje. Rekli smo da su žene bile tada najhrabrije i prve otišle do Hristovog groba, ne bojeći se čak ni rimske straže, ali umjesto rimske straže oni su ugledali prazan grob i ispred njega anđela svjetlog Božijeg, koji im je rekao da je Hristos vaskrsao i da ga uzalud traže, da on više nije mrtav i da će im se javiti u nekom drugom mjestu. Tako da ovu ćete radionicu, bojankicu, lavirintić da zalepite, da pronađete put od ove dve žene i do Hristovog groba i kasnije obojiti ovu, da kažem, da, tako je, sliku anđela, je tako, mjesto Hristovog raspeća i pogreba, to je Golgotu, i ove dve ženice koje se zovu kako? Hajde da saznamo, Pavle, pročitaj nam gore naslov. Hristos je vaskrsao iz mrtvih. Pomozi Jevani i Solomiji da dođu do praznog groba i sretnu anđela. Tako je. Jo, jasno šta treba da uradimo, izvolite, zalepite, obojte, pa ćemo kasnije da nastavimo sa jednom korpicom za... Jaje. Tako je, kako se zove to jaje? Koje je posebno? Tako je, tako je. Da vidimo, lepi moji. Odlično. Da vidimo, ovo ti si i putić obojila. Bravo, super. Evo jedan plusić od mene. Svaka čast. I ti si ovdje lepo, odlično. Tako. A sad je vreme da se bacimo na ovu radionicu, korpicu. Jel može? Da. Evo ovako. Daću vam po jedan ovakav list, štampani, i objasniti kako se to radi. Naravno, treba će nam kasnije kod naših kuća i jedno lepo crveno jaje, tako čuvar kuća, koje ćemo da ubacimo u korpicu. Stavit ću ga za sad ovdje, a objasniti šta treba da uradimo. Dakle, pod broj 1, važno je da ovo najlepše što možemo obojimo. Zato što kasnije će nam biti nemoguće, jer kada budemo savili, teško je onda tako naneti bojicom, zato ćemo prvo da obojimo. Dakle, i ove trouglove, vidjet ćemo čemu oni služe, i ovu lepezicu za sad ovakvu, srce, ovo okruglo postolje sa šestouglonikom i ovdje ovu tračicu na kojoj piše šta? Hristos vaskrse. Tako je. Evo ovako, kada to obojite, pazite sada. Sve. Tako je, dragi moji, onim bojama koje vi želite. Možete ovo da bude ista boja, možda bude svako posebno, kako vi hoćete. Možete i ovdje vi da napišete ovako Hristos vaskrse ili kako god, naravno, neku lepu poruku. Veoma je važno da obratite pažnju ove sivkaste delove, dakle ove osenčene, ovdje i ovdje. To su jedina mjesta gdje ćete kasnije naneti lepak. A ovo što je god isprekidano ćete saviti. Kao što ovdje u legendi piše, pogledaj, ono što je reckavo savijamo, ono što je sivkasto lepimo, a ono što je pod punom debelom linijom treba iseći. Dakle, iseći ćemo zajedno, dakle, ovako, ovaj krug, je tako? Da. Zatim ovu tračicu ćemo da isečemo, krst, srce, 4 trougla, tako? I
ovu celu lepezu, celu, znači nemojte da ovdje presečete i da ostaje tako, znači ovo je jedan objekat, jedna stvar koju treba da isečemo zajedno. Znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 elemenata. Jel važi? Dobro. Kako to dakle izgleda? Recimo ovako. Ja sam već unaprijed to spremio da ne bismo ovdje opterećivali ovaj video materijal. Isekao, jel tako? Ovu lepezicu, tako to izgleda. Zatim sam isekao ova 4 pravougalnika i pogledajte kako sam zalepio. Tako da vrh bude zalepljen ispod, jel? Jel? I dobijemo šta? Krst. Tako je, krst sa nekim postoljem. Jeste. Sad ću ovako vama, evo da podelim, onda ću pokazati kako ćemo to da uradimo. Znači, evo ovako, imam lepezicu, imam krst, imam tračicu, jel tako? Imam srce, krst, gdje mi je krst, sad sam ga onda negdje izgubio. Dobro, da vidimo gdje mi se izgubio krstić. Naći ćemo ga, nema veze. Evo ovako, on je samo kao i ovo srce, jedan dodatak, jedan ukras koji ćemo zalepiti na ovu lepezicu. Šta dalje činim? Evo ovako. Na podijel krsta, evo ga. Aha, da vidim, ispod mi kad sam donosio. Dobro, evo ga. O Bože, prosti. Evo ga je krstić. Trebaju mi makazice sada i gledajte šta radim sa lepezicom. Ovako. Jedino što dodatno sečemo od svega ovoga, kad sam isekao, jeste ova lepezica. Ali na koji način? Vidite, samo ovdje gdje je između dva siva polja. Ovako, sec, sec, tako je, tako je, sec, znači ne, tako, nego ovako, sec. I to je sve što se tiče seckanja ove lepeze. Gledajte sad vam, ovdje ste bojili, jel tako, to je ta strana i onda ćete vi, suprotno te strane gdje ste bojili, da ovako savijate. Vidite, po ovim isprekidanim linijama. Tako. Vidite, tako, već smo nešto ovako dobili. E sad, šta je još važno da savijemo kod ove lepeze? Ova siva postolja dole, ovako, tako. Samo da sad savijemo. Savi. Jel? Da. Tako, malo ih ovako ispravimo, to, tako, I sada nanesemo nešto lepka. Dakle, ovako malo omažemo tu i ovdje, ovu stranicu, kao i ovaj šestougao, tako, a? Da. 2, 3, 4, 5, 6. Ako bude i malo po sredini, nema veze. Zašto? Što gledajte, tako. I onda idemo redom, tako što zalepimo ovdje, bočno, tu gdje smo naneli lepak. Jel? Tako. Jesam dobro? Dobro. Zatim, pogledajte što smo dobili. Kao neki cvetić, korpica. I vidite već ovdje da smo savijali, tako, po ovim linijama, tačno ovdje, zalepimo. I sad čekamo da se to osuši, čako pritisnemo iznutra. Tako. Tako, a? Da. Šta ćemo da uradimo sa tračicom? Isto, omažemo malo lepka ovdje gdje je sivo i ovdje gdje je sivo. I stavimo, recimo, gdje god hoćemo možemo, ali na dve suprotne, da kažem, latice, ovog cvijeta, odnosno lepeze, gledaj. Znači može ovako, tu, tako, znači ne ovdje ovako sa strane tu, nego mora biti suprotno. Imamo ih je tako 6, znači ovako, 1, 2, 3, 4, znači prva i četvrta, druga i peta, treća, tako, dobro. I onda stavimo jaje. Tako je, tako je, možemo već da stavimo i jaje. Hajde, neka bude, jeli? Da. Evo ga ovdje, Šta kažeš, i još zamislite kad vi obojite sve ovo kako ću izgledati, ja sam čisto ovako da ne bih vama davao neku ideju, nego da vi sami uradite onako kao što najbolje mislite. Sad, šta će na srce? Pa možemo ovako iza da ga malo namažemo i stavimo recimo ovdje iza jajeta. I naravno i krstić. Možemo ovdje da... Možemo i naprijed, sve jedno, gdje god. To je sad već vaš izbor, a ja bi recimo ovako, da se lijepo vidi krst i srce, jer je
u stvari krstom Gospod Isus Hristos naš pokazao veliku ljubav, jel tako, i praštanje celom ljudskom rodu. To je praznik njegove ljubavi i našega spasenja, jel tako? Evo ga, jedna korpica, jel tako, praznična, vaskršnja, za vas, odnosno da čuva do sljedeće godine, od sljedećeg Vaskrsa, ovog čuvarku ću da ukrašava. To možete staviti negde pored svojih ikona koje imate negde u uglu kuće, kod svog radnog stola i tako sve u dogovoru s svojim roditeljima. Jeste uspjeti vi ovo da uradite? Da. Nije teško. Evo, ostavit ćemo ovdje primjer. Izvolite, navalite. Слава Вышних Богу, и на земле мир, в человеце благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Тися, славословим Тя, благодарим Тя, великие ради славы Твоя. Господи, Царю Небесный, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе и Святый Душе, Господи Боже, Акче Божий, Сыне Отеч, в земле грех мира помилуй нас, в земле грехи мира прими молитву нашу, сидяй одесную Отца помилуй нас, яко Ты един свят, Ты един Господь, Иисус Христос, славу Бога Отца, аминь. На всяк день благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки в век века. Сподоби, Господи, в день сей без греха сохранитеся нам. Благословен еси, Господи Боже, Отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, яко же уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Господи, прибежище был еси нам, роды род. Озрев, Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согрешив Тебе. Господи, к Тебе прибегу, научи мя творить и волю Твою, яко Ты еси Бог мой, яко у Тебе источник живота, во свете Твоем узрим свет, пробави милость Твою, ведущим Тя. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Jesu to vaše jaja? Da. Ste vi farbali, vidim, temperom, jel tako? Da. Jeste uživali u tome na svojoj porodici? Drago mi je. Imate li neko lijepo pitanje sada za kraj možda vezano za praznik ili smo uspjeli sve da naučimo? Da. Slobodno, naravno. Ako ima nešto vezano za sve ono što smo pevali, govorili, jasno i dovoljno za sad. Da se mi pomolimo da za kraj časa može. Izvolite da ustanemo i Bogu zablagodarimo. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin.
Bogorodice Djevo, radoj se blagodatna Marijo, Gospod je s tobom. Blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoje, jer si rodila spasitelja duša naših. Amin. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Hristos vaskrse! Vaistinu vaskrse. Do sljedećeg susreta svima, neka bude s Bogom.